Решили сме за ови воскрешни празници проведемо в село, да нам тамо буде, да кажемо, база. И надатле кренемо у неке нове авантуре, неке туре да направимо, кое до сад нисмо возили, да обидимо нешто ново, занимливо. Ovaj, stvari da ovaj praznik obeleži apsolutno off-road. Priroda je sada fenomenalna, sve se budi, lista, cveta. Plan je da prvi dan odemo kod naših velikih prijatelja Miloša Stankovića da nas vodi malo u Gadžihanski atar. Znači idemo u Gadžihan, staro naselje Štrkovica, odemo na Vilin kamen, Livade Rajca, spustamo se na Koprivnicu i to je to. Други дани не би планал Бабичка гора. Одемо да видимо манастир Бабичко и ево, иза мене е сада атер села Донји Барбеш и део Бабичке горе, да ту нешто видимо ново, ту нисмо никад ишли. I za mene sad bi trebalo da se vidi Siličivica preko koje redovno dolazimo u selo. Tako da cilj nam je nešto novo. Ovamo iza se vidi Sokolov kamen. Za to imamo isto neke ideje. Samo čekamo da se topi sneg. Tako da planiramo za ovo leto dosta novotarije i dosta avanture. Čak možda nešto što, ajde da kažemo, niko do sad nije ni uradio. Pa ćemo da vidimo na kraju što će to sve da ispadne. Krećemo. Gdje izlazimo ovim putem? Od gore u šumu. Dan mu je za to. Sad budu na mojci. Ovo je škavine koje je bilo tu. Thank you.
brzo. Definitivno neki traktor pošao. On definitivno budi ni u šebi. Ovo to što snima? Nima snima još će to ovako. Ču ja da pruznam. Okay.
svetle. Jesi vidio koliko, brate, se ono napinje, brate, 5,5 tone, brate, si vidio? To sad vidim, kako bi ovoliko vidlo pa jedva? Kako sa to? Ne, mislim da ti tu baterija problem. Ne, nego što... To što da niski neće, to je drugo nešto. Budu, idemo ovdje levo, a? Levo. Ja mislim gdje je levo vode. Gdje levo je više. Idemo ovaj put dole, kada je stari, kada vodi šta vodi. Mislim gdje je ovaj gori. A što onako vidlo, mislim, dobro povuklo ti zbog ovdje, jedva? Teško, pa, teško, kako misliš. Uspon me, brate, blato, gume se ukopale. Ali moglo neko manje biti? A tebi moglo više i ovdje s ovo, brate, pa... Ma ja mislim da je pozdravila to ženi ovaj. A? Mislim da je trebao onaj džip od Dariku. Tu imaš izbrdica neka na dole. Iza Beša. Prolazio skoro. Čina bre sad odjedno, mnogo bolestno vreme. Prvo, loše vreme, pa sad to. Ti imaš prsluka, imaš i jaknju ili ne? Imam ja. I jaknju si pa ne prsluk, da. I okačket. Okačket, dobri se izbor. Čuti ga nije otpao na i razdala. A gde ga stavljaš pa ti gore? Pa da skinem dupsa. Dobri ga nije otpao. Moj umiljeni kačket iz ovog polka. A? Ovdje je logično to, a možda i ne. Ne, u stvari ovdje je logično. Ček, stani se da idemo da je ovaj put. Ali sam provodio 100 godina. Pođi, pođemo ono dole, pa će vidimo. Ovdje je... A, da, tu je. Tu bi trebalo. Tu je, sad gdje ti je. Tu je. Ajde, razmište. Pa nisam brio, ne prošao da nam je... 100 godina. Ne, 100
godine od 2017. Ono je od Uzgovića, je bila prečica. 2017. Da, i tu bi malo ne bilo. Čim se lomi džip, to je dobar oprut. Kad ja vidim put lako mi, onda je malo bilo nezgodno ko ono trnje. Ne vidiš bebe, ne vidiš kolotrok, što je najgore. Sekirče si uneo, da? Sekiricu si uneo, ali tako? Da. Evo. Smo se pinjeli kamene. Jeste, ima kamene. Sad će joj. Do pola si pa, držite se sad, dobro, ovo će vidjeti. Što je ohrana, znaš? Pa da, što je pevno se mi raširio i onda sam ne gazi kolotra kako treba. Sve je prolazio na testu. Da. Tu isto ima neke koglipče, tu smo prolazili. Kad je bilo to, pitaj Boga sad kakvo je, brate, uroslo. Pa, mislim da je uroslo isto kao i ovo. Minimum jedno 15 godina
stigli. Zvadite telefoni. Slikanje, push, pauza, sokovi. Hoćete pitu malo da idem? Pitu. Sjećaš kad smo se trebali vozimo isto zajedno? Aha. E, tad smo prolazili, jer smo pošli gore na Mosor pa nismo mogli da izađemo. Da, ja ne sam bio tamo u Trvom. Da, ne znam tačno gde beše. Pa smo se vratili pa smo ovdje ispustili, smo se u Studenom. Da. Ti si mi zvao tad tačno. Da. Sedi. Može. Da, imamo na drugu stranu. Ne bi samo sedio.
telefon mi daj? Ovo treba. Ne treba mi, telefon mi daj. Eto ga tu. Kad si negdje na čistinu, da, ali u šumu za bilo kako će se vežeš.
znači vidimo, ovaj put će se negdje čušćom. Jer ovdje može bolje ladovinku da imamo. Ne možemo zostati u platvo i čarastu. Se ispričam, a ovi...